kolegama, želim da bez obzira na okolnosti prihvatimo realnost i odradimo naš posao profesionalno kao što ste to uradili u onom prvom prolećnom delu. Svi smo se zajedno, nadam se, potrudili dovoljno da deci omogućimo što je moguće bolju nastavu pod ovim okolnostima. Znači, zaista ne možemo u ovom trenutku da smislimo ništa bolje, pokušavali smo, ali mislim da je jako važno da ostanemo bar na ovom nivou, jer će to dati svima šansu da dobijemo kvalitetnu nastavu. Imamo i dobar snimljen materijal, takođe on kreće sutra. Jako je važno da se roditelji delom uključe i da čekamo tu neku vakcinu i da kažemo, evo, ulazimo u bolje vremena. Obaveštavat ćemo javnost, na nedelju dana, na 15 dana ćemo raditi preseke, lekarski krizni štab, o tome da nam broj učenika bude što je manje pozitivan na virus ili broj nastavnika. Jer samo to možda nam očuvujemo da radimo. Znamo već da je alternativa da se samo zaključamo kuće i da radimo na način koji smo imali. Tako da poštujte sve mere koje smo doneli, već kao građani, već duže nedelje to radimo i zato možemo da živimo normalnije nego što je bilo u onom prvom cugu kad nismo znali mnogo svemu tome.